Ćao ekipo i dobrodošli u moj novi video. Ekipo, vreme je da pokažem novi traktor koji sam kupio. Jednostavno glasali smo, vidjeli smo šta je najbolje i odlučio sam da to bude upravo ovaj traktorčić koji ide nazad umjesto da ide napred. Ali dobro, nema veze, bitno je da smo mi kupili novi traktor. E, ljudi moji, znate šta? Ovo je bomba od traktora, verujte mi, znači bombic. Pogledajte, mašina. Ma nema šta bre, to ti je brutalica. Ok, e sad, vreme je da malo provozam ovaj traktor da vidite kako izgleda. Ja ne znam da li vam se dopada ovo da se pomera kamera kada ja skrećem. Mislim da to nije loša forica, odradit ću to tako danas. E sad, ako vam bude smetalo, vi napišite pa možemo to da isključimo. Ali ne znam, meni čak ovo dođe zanimljivo, nekako ide pogled kako treba, ono, znaš. Skreneš pa ono, gledaš normalno, ali dobro. Ok, ljudi, sad ću malo da vam pokažem kako izgleda ovaj traktor. Pogledajte vi ovo, ljudi, znači brutalan, veliki a jak, bukvalno imamo sve što nam treba za sada. Naravno da ćemo mi da kupujemo i jače traktore, ali za sada je dovoljan. Imali smo, ljudi, 577, sada imamo 590, jako velika promjena i dosta smo dobili. Tako da, ekipo, vreme je da nešto konačno malo i radimo. Ono što trebamo da uradimo, a to je da, pa recimo, vidimo šta ćemo sa ovom starom prikolicom koja je sakupljala male bale. Ja mislim da mi nju zakačimo i da vidimo što ona još može osim malih bala. Mislim da imamo neke određene opcije koje možemo sa njom da odradimo, ali pogledat ću samo da budem siguran. Mislim da može neke ove palete ili pakete ove sa jajima, nešto može da vuče također. Tako da to ću sada malo da pogledam da vidim šta kaže. Ok, znači možemo tu da male bale, HD bale, jaja. Znači to su sve ove male bale. Znači male bale i jaja. A nama ona bukvalno ne treba, ljudi. Tako da prodat ćemo, ljudi, i ovu prikolicu koja je trenutno bespotrebna. Znači nju ćemo također da prodamo. Vidjet ću, ljudi, da kupim i rolo balirku. Ili, ne znam, nešto tako da smislimo da nam to bude, ono, baš dobro. Mislim da je najbolje ovu od 3 tona da kupimo, manje bale i lagani smo. E da, ekipo, da vidimo šta rade naše životinje. Treba malo trave, kokoške kojima treba veat ili bundle, ali dobro, to nije sad nešto baš moranje, zato što imaju za sada. Pogledajte kako lepo izgleda ovaj 590. Ljudi moji, znači sa ovim traktorom ima da radimo, znači ima da se kida, jako široka kabina, veliki traktor, tako da sve je u fullu. E sad, možda i možemo nešto da radimo sa 590, ali ljudi, čeka nas trava, tako da možda je najbolje da parkiramo 590 i da uzmemo neki manji traktor ili 549 ili ovaj Ursus kako bismo sakupili u otkos. Opa, samo malo, nemamo ovdje mesta, imamo mesta ovdje, ok, tu ćemo da otvorimo. I ljudi, prvi put 590 ulazi u garažicu, jako lep traktor, znači brutalan, ma nema lutka, ima da nas služi, braćo, znači ima da bude show. Evo ga, ova jaja moramo da sklonimo, kako ne bi tu smetala za ova vrata, to smo sklonili. Imamo ovdje dva džaka, šta je ovo, kreč, dobro, ok, to ćemo nekad da iskoristimo. Evo ga, ljudi, naše sunce. I evo ga naš traktor. Danas mučimo 549. Inače, 549, ljudi, je jako dobar za ove neke manje poslove u kojima nemamo potrebe za nekom snagom, sad ne znam ni ja. To je to, ajmo ovako. Lagano, lagano, ajmo gas. Ajmo gas, mališane, znači idemo da odradimo ovaj posao. Dobro. Lagano. Ma idemo bre. To je to, ljudi moji, milina jedna. Znači, ovo je jedan od poslova. Znači, ono, bukvalno obožavam ovaj posao da radim, ne znam zašto, ali sa travom obožavam da radim, znači to mi je, ono, baš dobro ovdje. Oho, za malo da zakačim, brate, ovdje, da nisam kočio, boga me, ali kočio sam. Tako da, ajmo sada da vratimo sa druge strane. Najbolje, mislim, po meni je najbolje ovako tu da odradim sad, pa da se vratim opet. Sad, ne znam, možda vi radite i drugačije, ali, opa, opet sam malo udario. Ali eto, šta da kažem, hvala za dobro. Ovu njivu mi trebamo da kupimo pored i tu da zaorem ovo sve i da napravimo nešto malo bolje, da ne bude ovdje trava. Travu već imamo dovoljno, tako da nije baš neko moranje. E sad, ja ću da vratim ovo sve na jedan otkos.
Pokazat ću vam to sada i kako. Znači ovdje ćemo isto da napravimo jedan veći. Dobro je to, lagano. Ja mislim, ljudi, da mi trebamo u narednom klipu da kupimo rolo balirku i da sa njom odradimo ovo, ali ne znam. Vidjet ćemo, možda ćemo to da kupimo i da odradimo sa njom. Ili ako ispraznim onu prikolicu, mogu i sa prikolicom ovo da pokupim, ali onda nemam gdje da stavim. Kada ne znam kako ćemo to da odradimo, možda je najbolje da pređemo na te rolo bale. Sada imamo jak traktor, tako da nije neki problem kada je u pitanju baliranje. To je to, ajmo. Evo ga. Ljudi moji, ovdje je posao završen. Sada ćemo da podignemo i lagano idemo da otkačimo ovo sunce. Tako. I šta imamo još da uradimo? Da, imamo da prebacimo malo trave, ako se ne varam, kod ovaca. Tako da tu imamo neke bale, to ćemo sada da odradimo. Fino. Opala. Ajmo druga strana, motaj. Pun. To je to. To je to. Ma nema profesionalac, bret. Profesionalac. Evo ga, laganini. Dobro, sad ne možemo ono u prikolicu da uzmemo, ali moramo malo da pomerimo 590. To, otvorimo ova vrata, ovdje izađemo, GG, ajmo sad nazad, opraćemo ljudi posle 549, tako da ćemo da ga dovedemo da bude baš dobar, samo da pogledam da li nisam pogrešio, nisam, tako je, trebamo malo trave kod naših ovaca da dovučemo, ovo ćemo kasnije da zatvorimo, ok, lagano, vidi ga naš petao, ljudi to je petao koji nosi jaja. To niste još uvijek nigdje vidjeli, ali eto, sada ste vidjeli kod mene petla koji nosi jaja. Ok, dobro, ovdje ćemo malo gasi motor. Mi ćemo sada, ljudi, da stavimo, možemo bukvalno sve, ali stavit ćemo ovu običnu travu, nemam pojma ni ja. Imamo je puno, tako da možemo lagano to da natrpamo u prikolicu. Tako. Imamo mi dosta tu bala. Tako da nije neki problem. Napravit ćemo i još kada pokupimo ovu travu sad koja je u otkosu i tu ćemo mi da imamo ono bar te 2-3 bale ove rolo. Tako da mislim da je to jako dobro. A možda je ovo dovoljno. Možda čak imam i previše ovdje bala. Ok, nemamo puno ovaca tako da i nije nešto velika problematika što se tiče hrane, ali snalazimo se. Imamo ovdje baš dosta ovih paleta sa vunom, to treba da se proda, ljudi moji, tako da i to ćemo da odradimo. Ok, ovdje više ne može da stane, to ćemo naravno da ostavimo. Ne mogu da otvorim vrata od ovog drveta, ok, evo izašao sam, fino. Tu ćemo ovo da ostavimo pa kad zatreba, to će samo da se pokupi. Vodu ja mislim da imaju, tako je, imaju vodu. Tako da ljudi, eto, i to smo završili. Sada možemo da parkiramo prikolicu. Fino, imamo 4 ove paletice, to nije loše. Oho, šta je ovo, neka bala ovdje? Nemam pojma. Idemo dalje, ovo ćemo da parkiramo, to je to. Ohohoho, ne valja. Moramo opet, ljudi, ne može, nisam dovoljno blizu. Ma stavit ću je tamo u čoše. Najbolje je tamo, ljudi, u čoša, ono drugo da stavim. Zato što ovdje je trigger za jaja, jako zajebano. Tako da stavit ćemo ovdje prikolicu. Tu ćemo da je ostavimo, ne želim da držim ništa blizu trigera. Desilo se da sam stavio, ljudi, prskalicu ovdje sa leve strane i da jaja nisu htjela da se pojavljuju, to jest ove kutije sa jajima. Ali eto, sada ne držim više prskalicu i jaja se pojavljuju. Znači, dešava se i to, tako da igrica ipak to, ljudi. Znam da se dešava svašta, ali da, ja sam to skontao da je zbog prskalice. Pomirio sam je i sve je normalno. Ok, idemo sada nazad da parkiramo. Možemo čak i ovako tu. Lagano odrađena epizoda, ljudi. Ono što je najbitnije, mi smo kupili novi traktor. I znam da je veliki broj vas hteo da kupimo ovaj traktor. Jednostavno, traktor je dobar, a i rekao sam, znači, on je najbolji za naš serijal. Gledat ćete ga uskoro, ljudi, u novim epizodama kako radi. Tako da nema tu nikakvih problema. Prosto ima da kida ovaj traktorčić. Veliki pozdrav, ljudi, za sve vas. Lajkujte ovaj video i gledamo se u narednoj epizodi kada ćemo najvjerovatnije da koristimo prvi put 590. Inače, mod je privatan, tako da nemate ga na
internetu ili ako imate, to je neka druga verzija. Tako da, eto, to je ono što verovatno sve vas zanima. I ako ste uživali, ljudi, još jednom vidimo se uskoro i pazite na jaja. Ćaos!